Strana, a 4. Izuzetno smo ponosni na stručni štab i na momke kako su smogli snage posle teškog poraza od 3-2 na Banjici da se vrate i da dobiju onako dominantno. Mislim da imamo još prostora, ali učinili su nas sve u klubu ponosnim, izuzetno, svaka im čast. Pa najbitnije je bilo da ne padnemo energetski kao što nismo možda pred kraj. Videlo se je bila teška borba, bila je kvalitetna utakmica, čestitam i Crvenoj zvezdi na dobroj borbi, ali mislim da ono što najbitnije je da smo momci odlučili da neće da se ova serija završi tako lako i da se vraćamo na Banjicu i na onako jednu poslasticu za sve ljubitelje odbojke. Generalno, kao i uvek u Partizanu, ceni se ta timska igra, imamo spoj mladosti, iskustva, iskusni igrači su definitivno povukli kad je trebalo, mladi su se borili i davali energiju što se očekuje od njih, tako da je to jedan lep spoj i svi su dali doprinos. Pa ja mislim da kad se igra utakmica sa Zvezdom da je bukvalno svaka lopta bitna. Ako bih se odlučivao za nekoliko ključnih lopti, to je završnica drugog i završnica trećeg seta, gde smo onako dobili utakmicu posle egal igre, egal završnice i uspeli smo da pokažemo karakter i da pobedimo ta 2 seta na razliku. Pa mislim da nema sada vremena ni za kakva poboljšanja. Mislim da treba da se dobro odmorimo i da ako možemo da zadržimo ovaj nivo borbenosti, a to može da nam bude veliki vetar u leđa za tu treću utakmicu sa Zvezdom. Pa hvala na čestitkama za ovu borbu, a ne na rezultatu. Ja bih čestitao igračima Partizana i ekipi Partizana i na rezultatu i na borbi i što su uspeli da se izbore pre svega i sa pritiskom koji su imali da dođe do te neke njihove prepoznatljive igre. Što se tiče nas, nadam se da ćemo imati snage, da ćemo pre svega emotivno da se oporavimo i fizički da dođemo malo spremniji u petak i da pokažemo da smo ekipa koja ne odustaje i kad je teško. Pa mislim kad izgubite 3-0 da nijedan element u odbojkaškoj igri nije funkcionisao onako kako smo zamislili, da nas je Partizan pobedio i u servisu, i u bloku, i u odbrani pogotovo, i na prijemu, tako da ne mogu da izdvojim neki element da smo bili dobri pa da možemo da se uhvatimo za nešto, tako da treba odgledati, odraditi dobru analizu i videti šta možemo da ispravimo za ovu majstoricu. Pa, kao onako da krenemo od toga, da čestitao bi ekipi na onako poprilično važnoj pobedi, s obzirom da nas je u slučaju nekog poraza jednostavno bi došao kraj sezone, što jednostavno mi stvarno nismo želeli. Onako muški smo došli na ovu današnju utakmicu i pokazali stvarno da imamo neki kvalitet, da se nosimo sa tim najboljim ekipama ove sezone. Naravno, ništa nije gotovo. Tek predstoji najteža utakmica da kažemo do ovog dela nekog prvenstva.
Nadam se da ćemo odigrati u istom ritmu, sa istom energijom koja, ja mislim, u ovoj utakmici bila i presudna. Bez te energije jednostavno ne bi ni uspeli da triumfujemo nad ekipom Crvene zvezde, koja je stvarno jedna onako ozbiljna ekipa sa dosta kvaliteta, tako da jedino tako i možemo da kažemo da se borimo sa njima i da nadam se u sledećoj utakmici izađemo kao pobednici.